Dobro jutro, dragi prijatelji, dobro jutro. Ko danas slavi rođendan? 10. Srećan rođendan. Ljudi, mi smo davno ustali. Tu su i Valentina i Vanja bile, otišle su do radnje. Evo, rano smo ustali, sad je, ne znam ni koliko sati, nije ni bitno koliko je sati, ljudi. Znam da sam umorna, Vanessa je ustala najranije. Dobila je poklončiće, budem vam pokazala šta. Koliko sad imaš godina? 10. Moram ručak da pravim. Cure su otišle da mi kupe. Imam sve, ali nemam mleveno meso. Mleveno meso da mi uzmu, pa ću špagete, imaju volju. Vidite, Vanessa mi je dekorisala ovde. Vanessa pašta šuta, ostali špagete normalne. I onda dočekujemo goste, Vanessa mora friz da napravi, da se obuče. Dočekujemo decu i onda idemo... Gde idemo? U trampolin! U trampolino, jeste. Da pokažemo ljudima šta si dobila. Da. Gde su mi cvikeri, ne znam, nema, nije ni bitno. Evo ljudi. Pada snijeg! Pada snijeg! Pada snijeg! Ljudi, pada snijeg! Jel vidite? Ne znam koliko vidite, ali pada sneg. Pada sneg, ljudi! Ne mogu da verujem. Vidi. Jel vidite, ljudi? Ne znam da se vidi. Vidi se. Znači, ne mogu da verujem za tvoj rođendan sneg. Prva nesak je bursak šnešac. Papi kaže cool. Jao, vidi što pada cool, vidi kolike su pohuljice. Još ja kažem Valentini i Vanji, danas će pada snega. One gledaju onaj za vremensku prognozu, kaže ne stojimo, reko će. Jao. Evo da vam pokažem ljudi, poklončiće što je dobila. Ovako ću. Ovo je od Valentine dobila poklon. Ovo vam je od Disney, to vam je onaj božićni kalendar što 1. decembra, advents kalendar. Vidite. I ovde je prvi. Tu je prvi, tad Valentina ima rođendan. Da. To, onda je od papi dobila ovoga, ja ne znam ni kako se zovu igračke. Kako se zove ovo, ne znam. Ne znaš ni ti. Onda je dobila... Od Vanje. Ovo je od Vanje dobila. Ima još stvari unutra. Unutra ima klajd, odela i sve. Onda je dobila od Valentine Karmin. Gumice, šnalice. Uno. Od mene je dobila ovu barbiku. Ja ne znam, to barbika, Vanessa. To je special edition, znači nema više. Ima par komada... Od svake po jedna je bila, 3 komada je bilo. Ja sam odlučila ovu. Onda, od Valentina je dobila sliku gde su sestre sve zajedno. Ali samo mama ne. Mene su odsekli ljudi, mene su odsekli ovde. Šta si još dobila? U... Dečoj sobi si. Jo, snegić. Pada, pada. Onda je dobila... čašu koju je sama mogla da kreira. I da kupiš ovako, ne znam, to ima u Srbiji, kupiš ovako upakovano hranu. Znači hrana neka, ne znam. Mini, sve mini sastojci i onda možeš da napraviš sam neki ručak ili nešto, ali ovo nije za jest ljudi, znači ovo je samo igračka. Tako da, eto, od nas je dobila... Šta si još dobila? To ne, to ćemo za decu kad budu došla pa možete. Jeste videli moj kolač? Da, videli su tortu, da, da. Tako, eto, prijatelji, bude nam se ovako pomalo javljala. Pada. Pada. Znači, ne mogu da verujem. Ništa, ljudi, budem vam se javljala, tako malo po malo. Pa eto,
Da i vi malo eto uživate kao što mi uživamo. Da. Evo prijatelje, dok se špageti i pašta šuta kuvaju, ja izašao da popijem kafu. Pogledajte ovo. Pahulje krupne koja. Ovdje bolje vidite. Neće se to nešto zadržati. Ako ovako nastavi ceo dan i celu noć, onda da. Pogledajte. A juče je na 1000 metara padao snijeg. Dobro, mi smo na 500 i nešto, skoro 600 nadmorske visine. Bar će deca biti happy. Eno, deca ljuljaju se, ljudi. A meni je ovo jako visoko. Jel uživate? Jel uživate? Co? Mah? Vanessa, mah? Evo, prijatelji, dibi dusam, znači fix und fertig. Gotovo je, gotovo je. Deca su otišla, sada je 7 sati. Pospremila sam. Evo ti ga, Vanessa, ispod ti ovdje. Pospremila sam sve. Vanessa sad ide na tuširanje. I polako u krevet, sutra je škola. Jel' tako, Vanessa? Snimala sam koliko sam mogla zbog druge dece. Kaži ti prijateljima, je li ti lijepo bilo na rođendan? Da. Jesi uživala? Uh-huh. Zadovoljna bila? Da. E, to se mama raduje. Tako da, eto, zadovoljna sam, lijepo smo se proveli, super je bilo. I evo, sve iz početka od sutra. Tako da, prijatelji, da, snimila sam koliko sam mogla. Ali eto, aj sad, drugi put će biti malo više. Želim vam lepo i ugodno večer, lepu nedjelju, pa se čujemo. Laku noć!